i dalje dominira kao glavna globalna tema sukob u Izraela i Palestine, ali ja bih ipak pre toga da se mi osvrnemo na ono što je naša boljka i što nas ovde već duži niz godina boli, a to je sve ono što se dešava u Južnoj Srpskoj pokrajini. I premijerka je juče govorila na sednici Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija. Mnogo toga je rekla, mnogo toga oni znaju, ali da li su od onoga što je ona juče rekla, da li su ponešto i čuli? Šta vam, to je jedno, malo prepričam sa kolegom, to je jedno brzino kolo, dobar glas me napustio, to je jedno brzino kolo, prvo što kažete, malo pre poslednjih nekoliko godina, dodao bih poslednjih stotinu godina ili nekoliko desetina godina vezano za problem Kosova i Metohije. Druga stvar koju sam ja među prvima patentirao vezano za analitičara i tako dalje, pitajući šta treba da radi aktuelna srpska vlast, da li treba da ratuje ili treba da pregovara. Jer ja svaki dan slušam i gledam te amplitude od ujutru do uveče da je neko sa vrha vlasti izdajnik, a posle toga je ratni huškač. Znači, moraju da se opredele kritičarski krugovi da li je vrh srpske vlasti izdajnički ili je vrh srpske vlasti ratno huškački. I to mene podsjeća na 2000. godinu kada se sjatilo i Kuso i Repato protiv Miloševića, s tim da nisu isti pokazatelji, jer Milošević je bio pušten iz vode od Evropske unije i od svetske politike i od samih Rusa i tako dalje, da ne pričam za Ameriku, a sadašnja situacija u Srbiji je kompletno drugačija. Dakle, sadašnja situacija je takva da su ovde prisutne strane kompanije i firme, da se Srbija diže, da možemo da pričamo o uspesima ekonomski, neću da pričamo o infrastrukturi i tako, nema vremena. I zadatak buduće srpske vlade koju će činiti ista većina sa još ubedljivim rezultatom nego što je sada, bit će da se suzbi inflacija i da se, kako se zove, dovede u red kurs dinara i tako dalje u naredne 4 godine. A to svakako populističke metode kritičara iz redova opozicije zbog takve stvari ne mogu da prođu. Šta je poenta oko Kosova? Nećete čuti odgovor ni od nas ujutru, ni od nas jutro, od kolege i od mene, nećete čuti ni sutra ujutru, niste čuli ni juče ujutru od bilo kojih gostiju, a još manje od kritičara. Šta raditi? Za Radojičića, kad ga spominju, širok je dijapazon. Takođe, teza, a vrlo dobro znam da nijedan od tih tezista nije dobro upućen u stvari. Dakle, pre podne je kriminalac, popodne je biznismen, uveče nije baš da je kriminalac, odnosno vezuju ga za službe i tako to u krug ide. A šta je za vas Radojičić? Za mene je Radojičić velika nepoznanica. Što se tiče čina koji je uradio, to je, pazite, za nekoga ko sedi u beogradskim kafićima, pije kafu i ne pada mu na pamet da digne oružje, to je junački čin. Ja sam anketirao ljude koji sede sa mnom, znači izvoli, ustani ti od stola, pošto svi politizuju, izvoli, idi, naoružaj se i kreni oružano. Ali treba da idemo, da se oružamo i da idemo, ali treba to, je li to rešenje? Naravno da. Evo, ako malo pre sam vas razumeo, ako ste rekli da vrh vodi mudru politiku i sve vreme odoleva i provokacijama i pritiscima, je li sad... Opet je vrzino kolo i time završamo ovaj prvi deo izlaganja, a to je, znači pitali ste me, sam čin je herojski, a da li je čin potreban, može biti i da nije. Znači imamo vrzino kolo, neko nošen svojim idejama radi nešto što običan smrtnik ne sme da radi, niti bi radio koji sedi u beogradskim kafićima. Sa druge strane, pitanje koliko je to politički pametno i koliko je to opravdano. Može da se desi da je sve kontra od toga i onda dolazimo opet u situaciju da je džaba ti junački čin, ako si ti junačkim činom ugrozio, kako se zove, stabilnost države ili njenu politiku. Znači nije junački. Znači mi to, ja to ne znam, ne mogu da dam, to će istorija reći za 20 godina, možda ga neko proglasi za Gavrila Principa za 20 godina, a možda ga neko stavi pred odgovornost što je zemlju koja je na putu u Evropsku uniju, koja ima dobre odnose sa svim svjetskim silama, izložio takvim situacijama. Posjećemo da pređemo i na Palestinu, ako to hoćemo. Šta kažete vi? Šta je za vas, evo ovo što je kolega Anđus rekao?
S čim se slažete, šta vidite drugačije? A što se tiče Milana Radojičića, jedino što bih sigurno rekao, dakle, da tim činom jeste delimično ugrozio, dakle, tu jednu poziciju Srbije u smislu same međunarodne diplomatije, gde je naša vlast stvarno u prethodnih nekoliko godina je, što se tiče diplomatije, na vrhuncu. I taj čin jednostavno nije bio potreban u ovom momentu. Njega kao njega, dakle, moramo da izolujemo jednostavno od celokupne države, jer to je individualan čin individualne osobe. To što neki žele da povežu, dakle, državu sa samim Radojičićem, jednostavno to je u ovom momentu prvo neprikladno. Govorim, recimo, iz krugova koji se nalaze u našoj zemlji, a s druge strane trebamo da sačekamo potpuno istraga da se završi i koja će apsolutno sve pokazati. Dakle, preuranjene same izjave po pitanju Milana Radojičića jednostavno u ovom momentu nam nisu potrebne. Dobro. I juče smo pričali ovde, u četvrtak i petak bi predsednik trebalo da otputuje u Brisel i da pokuša da nađe izlaz iz ovakve situacije. I šta mislite? Koliko će mu biti lako? Lako neće ni malo, ali koliko će uspeti da nađe izlaz iz ove situacije? Ne bih samo tako rekao šturo da predsjednik nađe izlaz iz ove situacije. Dakle, kažem, govorimo o sve tri strane. Dakle, i Evropu kao međunarodnu zajednicu i Prištinu s druge strane i Beograd sa treće strane. Ja sad govorim o našem putu i o našem. Malo pre, kad smo pričali, ja sam rekao, i vi ste se sad složili u vašem odgovoru, da državni vrh godinama odoleva na provokacije i na pritiske. Dakle, da je htelo da se diže oružje, da je to pametno, da je neko odlučio. Bilo je milion prilika do sada da se to radi. Ali to nije ono za što se Srbija odlučila. Srbija se već godinama zalaže isključivo za mir i stabilnost. Tako, evo to što vam kažem. I kada kažem da će predsjednik, mislim, naš interes je naš put. Mi smo do sad sve radili, ali od nas se uvek nešto dodatno traži da se ispostavi. Tako će verovatno biti i sada da se nešto čekuje dodatno od Srbije. Pa ne znam šta mogu više da traže, ali vidimo kako idu ti procesi, ajde da kažem, briselski. Uvek Srbije je ta zemlja koja mora nešto da učini, neki korak dalje. A vi kad pogledate, bukvalno od 2013. godine do dana danas, sve korake koje je učinila ka nekom napretku u smislu sedenja za pregovaračkim stolom jeste sam Beograd. Dakle, vi imate Prištinu, samo podatke, da ako govorimo, i juče premijerka, fantastično, brojke spominjala. Dakle, ona je spominjala 434 napada ukupno od dolaska Aljbina Kurtija na vlast. Ali da ne zaboravimo, ako poredimo ovu prethodnu 2021. godinu, dakle, samo u ovoj godini mi imamo 155 etničkih motivisih incidenta. Što je za 50% više, ako sam dobro. Kad gledamo ukupno od dolaska Aljbina Kurtija za vlast. 2021. jeste 128, 2022. 150. Znači, vi imate jedan eksponencijalni rast napada od strane režima Aljbina Kurtija prema srpskom stanovništvu. I onda se postavlja pitanje, i kada sedimo za tim pregovaračkim stolom, dakle, šta činiti dalje kada vi imate stvarno drugu stranu koja jednostavno ne preže uopšte u odnosu na vas, ima ne slobodu, nego u potpunosti anarhiju prema bilo kojim svojim koracima, kada govorimo samo o Aljbinu Kurtiju. I imate treću stranu koja vidi i ovo i ovo. I uvek kaže obuzdati obe strane i obe strane treba se suzdržati, a gde je tu ta jedna strana? Vi ste imali, bukvalno, da ne spominjemo same dešavanje 24. septembra, ali i do tada bilo koji incident da se desi na Kosovu i Metohiji od strane Aljbina Kurtija, vi ste uvek imali međunarodnu zajednicu koja poziva i Srbiju, odnosno Beograd zapravo, da se suzdrži u tim momentima. Ali kada realno pogledate... To nam je poznat scenariju. Kada sa albanske strane dođu provokacije i kada naprave incidente, pozivaju se obe strane. Ako bi se nešto desilo, ne daj Bože, na srpskoj strani, onda se jedva dočeka da se uputi kritika i da se izvrši pritisak na srpsku stranu. Tako je, s tim da sad u ovom momentu imamo Sjedinjene Američke Države koje su, mislim, pametnije odigrale ulogu u svim ovim procesima nego sama Evropa. Evo, baš mi to objasnite, šta su pametnije odigrale? Pa, u tom smislu su rekli da se sačeka sama istraga da se vidi do kraja. Dok smo imali evropske zvaničnike gde su bukvalno svi u jednom momentu 24. septembra dali bukvalno iste izjave, optužujući sam Beograd. Dakle, u tom momentu Sjedinjene Američke Države ipak su nekako izvagale, dakle, kad sagledate sve one mesece unazad, dakle, mi možemo slobodno
bilo reći na današnji dan da već godinu dana je krenulo ovo vrzino kolo, ajde da kažem da se otpetljava, odnosno kada je smenjen komandant od strane samih Srba, novembra meseca Srbi napuštaju institucije, dolazimo do izbora i izbori su ključni. Zašto? I ranije sam govorio u emisijama, dakle, imate međunarodnu zajednicu koja vama priznaje izbore gde je izašlo 3,47% izborima 23. aprila. Aprila, tako je. Gde je izašlo 3,47% tamošnjeg stanovništa. I ne očekujete na osnovu toga da vi to priznate i ne očekujete da će se nešto ovako razvijati. Ovo je jednostavno jedan logičan sled događaja. E sada, kulminacija tog terora i pritiska koji se vrši nad Srbima na prostoru severa, nažalost je rezultiralo 24. A šta vam je, ako kažete to je logičan sled događaja, šta vam je sad logično da se dogodi? Je li vam sad logično da se ponovo izvrši pritisak, da se održe novi izbori? Ili da se izvrši pritisak da ovi gradonačelnici podnesu od te iste Amerike za koje kažete da, ajde, trezvenije sagledava situaciju. Šta bi sad bio logičan sled? Logičan sled događaja sada koji bi trebalo da bude jeste da se ROSU povuče sa severa pod brojem 1, pod brojem 2 jeste da se organizuju novi izbori, ali ne pod uslovima Aljbina Kurti. Dakle, mi vidimo, on je hteo da organizuje izbore po nekim svojim uslovima, sad u pitanju su neke administrativne same stvari, a sledeći korak ka normalizaciji jednostavno odnosa, ste počinjeni formiranje zajednice srpskih opština. Dakle, koliko emisija unazad ste imali temu Kosovo i Metohija da bukvalno nijedan sagovornik nije spomenuo zajednicu srpskih opština? Koliko smo mi otišli daleko od one stavke koje su bili u aprilu mesecu? Možemo li mi išta sad od ovoga da se krene ovim putem, da se uradi od ovoga nešto što je kolega rekao? Ako smo mi sad dalji u tim pregovaračkim pozicijama nego i pre 5 godina. Pa vi ste najpre primetili da ja nisam od tih sagovornika koji upadaju u reč, onda nisam od tih sagovornika koji se grabe za minute, meni je toga preko glave u životu, ja sam se povukao, što bi se reklo, mirnu penziju i nemam potrebu da više desetina puta objašnjam nešto što sam jednom ili dva put već rekao. Sve ovo što je izrečeno od strane nas trojice ovde, je potvrda onoga što sam rekao pre nekoliko minuta, to je nećemo iznaći rešenje ni ovo jutro, ni sledeće jutro. Prvo, ovaj problem je više decenijski i nije ga rešio ni kralj Aleksandar, nije ga rešio ni Josip Broz Tito, ponajmanje Milošević, nije ga rešio ni Aleksandar Ranković, prosto sam se ja u ovom gradu naslušao svih tih teza o rešavanju tog kosovskog pitanja i sa svakim s kim sam razgovarao, dakle od najneobrazovanijih ljudi do ljudi koji su uvereni u svoja visoka obrazovanja, nisu mi pronašli rešenje. Ja sam sinoć bio na jednom skupu, obrazovan čovjek priča sa mnom, kad sam mu postavio pod pitanja, malo je bio zbunjen, vidi prvi put malo nezgodnijeg sagovornika, čak sam posumnjio u neke brojke, pošto je bila neka tema između ostalog i Jasenovac i tako dalje, onda sam ga pitao broju stanovnika u tom vremenu, koliko je Hrvatska imala stanovnika i tako dalje, da izračunamo te brojke. Tako da, naslušao sam se, kažem vam, i nisam, imate Dobricuć osjeća sa tim predlogom o podeli Kosova i to je bilo, kako se zove, na stolu. Imate realnost, broj Albanaca na Kosovo i Metohiji, imate njihov odliv iz pokrajine. Pitanje je koliki je broj stanovnika uopšte tamo. Pitanje je šta je... Neko kaže milion i pa neko kaže nema ni 800.000. Upravo to. Dakle, a pazite, to je 50%. Dobro, ali vidim da baratate informacijama. Interesuje me šta vi mislite. Ja ovde zovem vas zbog vašeg mišljenja. Između 800.000 i milion i po, kako se zovem... To je duplo. Pa da, morali bi da proverimo i ko broji te podatke. Dakle, teško naša država južno od Ibra mi godinama ne brojimo te podatke. Priča se svodi na sever Kosova i 4 opštine. Dakle, šta raditi dole južno od Ibra. Istovremeno, vraćam se na one koji zagovaraju ratnu opciju i kao neko je izdaj i oni bi išli, pa evo što ne podrže Radojičića, evo flagrantan primjer, kako se zove, to je ono što su oni poželeli. Dakle, oni bi trebali da aplaudiraju, a ne da nabacuju krivicu zvaničnom Beogradu vezano za Radojičića. A ko oni? Pa ti krugovi koji, kako se zove, opozicioni, da ih ne imenujem, koji, uglavnom je to ta desna opcija koja smatra da je srpska vlast izdajnička i da ona treba dole oružano da interveniše, da oslobodi Kosovo i Metohiju, koja ne treba da pregovara, koja smatra da je briselski... I samim tim kažete što nisu podržali Radojičića.
sreća kad je upao sa oružjem. A ne da ga vezuju za beogradsku vlast. Dakle, bilo bi principno s njihove strane da su ga podržali. Sa druge strane, imate mirotvorce, do te mere su mirotvorci da bi oni potpisali preko noći nezavisnost Kosova i kao to je rešenje, idemo u Evropsku uniju, u koju se opet ne ide ako ne idete prethodno u NATO pakt. Znači, nema nikakve Evropske unije bez prethodno NATO pakta. To je propisano za zemlje ex-Jugoslavije. Da ne pričamo na šta liči potpis iz 99. godine. Otkada naša vojska i policija nije prisutna dole, jeste u nekom obliku bila i u civilu i tako dalje, to nisu dovoljne snage i to nije respektabilna sila za nešto ozbiljno. Ana Brnović, pitali ste mi to, nisam zaboravio, ali mi nemamo vremena, ovde živi program i jako su brze rečenice. Imamo, sad vi pričate. Ona je, kako se zove, sve to lepo izložila. Krenula je sa miniranjem, gledam, određene televizije, kao predugo je govorila i tako. Dakle, ako govoriš predugo i precizno, onda je zamerka što si bio temeljit. Ako govoriš kratko, govor ti je bio štur. Dakle, vi shvatate šta god da radite, stalno prisutna oprečna kritika. I sada, kulminacija vašeg pitanja, ide predsednik Republike u Brisel i sada šta se od njega očekuje? Ja stvarno ne znam šta od njega očekuju građani, naš narod, birači, šta oni od njega očekuju. Hoće da uđu u Evropsku uniju, ne priznaju briselski sporazum, jesu za briselski sporazum, ali bi isto tako i ratovali. Dakle, morao bih da imam sva istraživanja da kažem precizno šta ko hoće u ovoj zemlji. Džaba intervjui, intelektualci, maratonski intervjui, rešenja nema. Vrzino je kolo. Nije ga pronašao Dobrica Ćosić, nije ga pronašao Sloboda Milošić, nije ga pronašao Zoran Đinđić, nije ga pronašao dr. Vojislav Koštunica. Nije ga pronašao, ne znam ja, Boris Tadić. I mislite da ga neće ni Vučić? Pa ne znam da li će. I ja imam u glavi nekoliko tih scenarija. Svaki vodi ka tome da to bude dobro za Srbiju. Sad pitanje je kako će ko to ovde prihvatiti. Dakle, ono što je decidirano, Vučić je rekao bezbroj puta, potpis na nezavisno Kosovo staviti neće. Dobro. Pa onda se postavlja pitanje... S druge strane, nekad i dobijete iz Evropske unije poruku, mi ne tražimo da se... Ne tražimo, ali tražimo. Istovremeno, Rusija ne može da oružano da vam pomogne, niti će ikada moći. Nije mogu ni moćni Sovjetski savez, a još manje može... Nije pomagala, nikad je mogla. Ali, ovaj... Tako da je besmislena teza da je digla revoluciju u Palestini, a ne može da interveniše na Balkanu. A što tu? A dobro, rekli ste malo pre, i jedan i drugi ste rekli malo pre da ne donosimo prebrzo zaključke, a zašto sad tako lako kažete i sa sigurnošću nije Rusija bila umešana ni u šta u... Šta ste rekli, u Izraelu, u Azerbejdžanu? Pa opet je brzino kolo. Neko ko želi da predstavi palestinski napad kao zaverenički napad na zapadnu civilizaciju, on uključuje tu priču Rusiju, manje Kinu, Rusiju i Iran. Kao oni su dali mig i signal palestincima da u ovom momentu krenu na Izrael. I oni su krenuli na Izrael na jedan vrlo zanimljiv način. Dakle, više tu nema praćki i nema molotovljih koktela, nego su krenuli sa raketama i krenuli su sa ozbiljnom akcijom, a to je, kako se zove, gerilska akcija duboko u teritoriji. Dakle, to nije napad na periferiji, pa se 4-5 komandosa povuku i ranije toga bilo ubiju patrolu, vojnu i onda se povuku i to je bilo i 70-ih i 80-ih i 2000-ih godina, nije to ništa novo, nego su zašli duboko. I sad se postavlja pitanje šta raditi s tom gerilom, pa sada dalje slušamo da oni imaju stotine kilometara hodnika, pa se ništa ne dobija bombardovanjem. Koga vi bombardujete? Bombardujete sami sebe, sopstvenu zemlju. Vi možda, ako smatrate Gazu i Izraelom, vi ste u akciji bombardovanja sami protiv sebe. I sad je pitanje, trka sa vremenom, koliko će to bombardovanje u nedogled da traje? Morate da se spustite pre ili kasnije dole kopneno i to se sada najavljuje. Kopneno? Pa ne možete sa 100 tenkova ili 500 tenkova, svejedno, a nemate toliko. Da uđete u Gazu, pa zarobit će vam prvih 10 tenkova, paše u ruke. Znači, kako ćete vi s tim tenkovima da prolazite kroz ulice, da rušite 5-6 gradova, pojas Gaze ima 5-6 gradova, ljudi misle da je, oni koji ne znaju laički, da je Gaza neki geografski pojam bez gradova. Pa pogledajte na šta liči sam grad Gaza unutar Gaze, kao New York, neboder od 30 spratova.
Jer gde da žive na toj teritoriji gde je 5 km, samo kako se zove, u širinu, a ne znam, možda 150 km. Dobro, ali... I prema tome... Ali okej, ali to nije... I onda se... Pa ne, ako se ide na globalni sukob, uvući će se... Ako ste rekli do juče praćke i kokteli, danas oružje je organizovano, pa ko stoji? Neko stoji? Pa utvrdit će istraga, znate. Znači, dobro, šta vi kažete? Šta, pa ja kažem da su oni namjerno izabrali nekoliko datuma da bi odvukli pažnju. Napad izvršen na Putinov rođendan da bi se proširilo svetom. Vidite da ima veze s Rusijom. Ima veze u simboličnom značaju. Dakle, taj planer akcije je odlučio tada da bi uvezao priču. Dakle, možda je Putin bio iznenađen kad je video na njegov rođendan šta se odvija. Dobra, ali to je izašla kao druga informacija. Pa prva kada... je bila 50 godina od Jom Kipurskog, tako je. Da. Pa kad službe rade akciju i kad gerile rade, one rade akciju na osnovu, kako se zove, iskustava službi, one vas zaluđuju, kako se zove, simbolikom i datumima. Dakle, namerno se nešto radi, kao Milošević što je izručen na Vidovdan i tako dalje. Nemojmo da se pravimo ludi, da ne znamo zašto je 28. juna, mogu i 27. a mogu i 29. A da ne kažem što je umro onog dan razlike vezano za Đinđića, ako ste to primetili, jedan dan je razlike i tako dalje. Znate. Prema tome, jako je teško utvrditi šta se dešava na globalnom planu, a samim tim mi kao država plivamo i na ovom unutrašnjem planu, što nije rešeno ni 912. ni 914. nije rešen ni Dobrica Ćosić, ni Akademija nauka. Dobro. Sa mnom je zagorčano 1974. Pa i to je... Da, ali ima i oko toga rasprava, šta se htjela ti. Ajde sad, pošto niko neće, kažete, niko ne može rešiti to pitanje, pa ni mi ovde nećemo dobiti odgovor i rekli ste da ga nećemo ni ovog jutra čuti, ajde se pre na ovu drugu temu usmerimo. 5000 mrtvih Palestinaca do sada, za ovih 17-18 dana, koliko je počeo. Prvo mi recite, da li vidite uopšte, nazirete li, neću vas pitam da li nazirete se kraj ovog sukoba, ali ako uzmemo da je 67. trajao 6 dana, ako uzmemo da je Jom Kipurski trajao 19 dana, a sad se najavljuje da će tek da uđu kopnene snage izraelske u pojas Gaze. I svi kažu da je mnogo krvi proliveno, da sad nije ni vreme, niti će moći uskoro da se sedne za pregovarački sto. Šta mislite, do kad će ovo da traje? To vas pitam ako pravimo i paralelo od onoga što je bilo pre nekih nepunih 2 godine kad je krenuo u Ukrajini. I tu su bili razni stručnjaci, stratezi. Ovo je za 3 dana, ovo je za 5 dana. Evo, čekaju Rusi samo još 7 dana da počiste ovo, pa ste vidjeli, evo, sad će 2 godine, ništa. Pa kada saslušamo samo izjavu ministra odbrane Izraela koji je rekao da će kopnena ofanziva trajati mjesec, dva ili tri, mi već vidimo da se tu ne nazire kraj sukoba. Dakle, i sada po ovim svim parametrima apsolutno se ne nazire. Po jutrošnjim informacijama, dakle, tamo je poginulo 5086 Palestinaca, ali je veliko pitanje jednostavno da li je ta brojka zapravo istinita. Vama jedna raketa, kada prosto uđe u taj naseljeni deo i kada pogode ga, koliko tu samo ljudi izgubi živote. S druge strane, ako govorimo o potencijalnom kraju rata, on je sada u ovom momentu jednostavno, da ga zamislimo da će kratko trajati ovaj sukob, apsolutno ne, a što duže traje, velika verotnoća da se jednostavno druge zemlje uključuju u ovaj sukob. Da ne zaboravimo da već nedelju dana imamo aktivno učešće i Hezbolaha u svemu ovom. Dakle, polako se otvara i taj severni front. Svakog dana imate rakete ispaljene i od strane Hezbolaha prema Izraelu i od strane Izraela prema Hezbolahu. Imamo 50 izraelskih vojnika koji su izbačeni iz stroja od strane samog Hezbolaha. Dakle, to je jedan isto od ključnih bitnih parametara. Znamo da Hezbolah organizacija koju direktno zapravo i logistiku i sve vrši Iran. Druga stvar, imamo i koja je mnogo i obučenija i opremljenija od Hamasova. Preko 20 puta neki analitičari govore. Druga stvar, Golanska sama visoravan također je nerešena teritorija. Vi imate da Izrael bombarduje određene gradove u samoj Siriji, dakle Alep i tako dalje. Dakle, imate sada s jedne strane i Liban i Siriju i, ajde da kažem, Hamas kao Hamas organizaciju, gde su već direktno ili indirektno uključen u ceo
evo ovaj sukob. S druge strane, Jordan recimo koji je priznao sam Izrael, kada sagledamo njihovo stanovništvo, imali ste treći dan sukoba 10.000 Jordanaca koji su krenuli ka izraelskoj granici, gde je jordanska policija zaustavljala prosto njih same. S druge strane, imate NATO vojnike koji se gomilaju na prostoru njihove baze u Jordanu, ali kad sagledamo ceo taj arapski svijet, odnosno konkretno muslimane, dakle i njihove vlade gledaju i svoj politički neki opstanak i osluškuju svoj narod i ovde može da bude bukvalno ujedinjavanje svih muslimana, bili oni šiiti, bili oni suniti. Ne, Irak podrška, preuzeti odgovornost za podršku ove američke baze koja je gađena. Koja je gađena. Druga stvar, ako govorimo recimo samo o šiitima, dakle, Iranu, delu Iraka, Sirije, odnosno, jel da, šiitske milicije u Siriji i Hezbollah, dakle, mi govorimo o neki, i recimo Hutima u Jemenu, mi govorimo o brojici oko 130-140 miliona ljudi koji su rekli, ukoliko se Sjedinjene Američke recimo države uključe u sam sukob, i oni direktno ulaze u sukob. S te strane, opet imamo Sjedinjene Američke Države koji su na početku sukoba rekle da mi čuvamo leđa samom Izraelu, ali sada se protive samoj kopnenoj ofanzivi prema pojasu Gaze. Dakle, to je ta sposobnost... I insistiraju da odlože to. Tako je. To je to balansiranje u njihovoj diplomatiji, jer vide da jednostavno ovaj sukob toliko može da se rasplamsa, da ne obuhvati samo taj region koji se nalazi na Bliskom istoku, gde bismo sad svi možda mogli da se složimo da je sad u ovom momentu jednostavno centar teže same zemlje. U Ukrajini i Rusiji više niko ni ne razgovara. S druge strane, imamo također najave iz Azerbejdžana prema Jermeniji, prema pokrajini Nahičevan, da i tamo možda se desi invazija Azerbejdžana prema Jermeniji. Također imamo Zapadnu Afriku gde u državi Mali isto imamo sukobe. Niger se je zataškao, ali u državi Mali je prosto buknuo sukob. S te strane i Zapad, konkretno Sjedinjene Američke Države, ovdje imaju tu balansiranu diplomatiju. Dakle, u redu ukoliko vi podržavate neku zemlju konkretno, u ovom slučaju samo Izraela, ali posljedice te silne podrške na terenu mogu da budu veoma opasne. S druge strane, pitanje koliko vi možete pokriti dva fronta koji se dešavaju istovremeno, dakle i ukrajinski s jedne strane, a s druge strane i blisko istočni. Tako da, veoma je strašno što... moramo da spomenemo i tu katastrofu humanitarnu koja se već dešava na pojasu Gaze. Mnogi govore, desit će se humanitarna katastrofa. Ne, tamo se već dešava. Tamo nemate goriva, bolnice ne mogu da rade, pošto rade putem struje, sama struja se pravi. Druga stvar, desalinizacija vode. Dakle, ovdje je u pitanju što tamo ljudi piju slanu vodu, što najgore. Da, ali evo, vi ste malo pre rekli 130-140 miliona da se ujedini, to je taj svet šiitski, sunnitski, u najmanjem. Da. I sad ste pomenuli tu humanitarnu katastrofu. A humanitarna katastrofa bi bila u dobroj meri izbjegnuta da je taj arapski svet bio jedinstven kao po ovom pitanju. Dakle, vi imate Egipćane koji neće da otvore Rafu, da puste nikoga da uđe na teritoriju, imate sve, tu vam je Jordan, koji u biti jeste palestinska država, jer tri četvrtine stanovništva jesu palestinci. I sve je ovo na klackalici nekako i s jedne i s druge strane licemerje. Ja te ovdje podržavam, ali neću da pustim nikoga od tvojih da uđe ovamo da spasi živote, ali ću ti evo dati nešto da imaš... Tako mi je to, uvaženi kolega, u čovečanstvu. Nema pravde i nikada nije ni bilo, nego se mi sada s tim stvarima suočavamo. Smo mi dugo odrastali u sistemu, bar moja generacija, gde je bio jedan program, prvi program RTS-a, 25. maja Titov slet, i to je ta priča. Međutim, i tada se u belom svetu dešavalo sve ovo, međutim, mi smo tada bili jednopartijski sistem sa jednom televizijom i naša generacija je tu, kako se zove, manjkava po pitanju tih saznanja, znači nije ništa novo. Mala digresija, svojevremeno, ja dok sam se družio s političkim vrhom i tako dalje, patentirao sam te izraz tri karte za Hollywood. Mi volimo da rešamo te svetske situacije iz tog filma i onda je posle predsednik Republike nekoliko puta, ako se sjećate, spomenuo da situacija u Srbiji ponekad podseća na tri karte za Hollywood. One dve kafane kad raspravljaju o Amerikancima i Rusima. Mi tako raspravljamo i o futbolu, pa i o svetskoj politici. Sjećam se mojih razgovora dok sam ja bio politički aktivan i angažovan sa Amdžadom Igatijem, jedan jako dobro obavešteni čovek u ovoj zemlji. On je bio i poslanik radikalne stranke, inače je bio Palestinac, pa je imao jordanski pasoš, pa je bio blizak saradnik Sadama Husena, jedna oko sveobuhvatna ličnost. I vodili smo bezbroj razgovora na tu temu, bio je naravno prisutan i sadašnji predsjednik Republike. I tada, znači to je bilo pre
25 godina, prvi put sam se suočio sa tim nekim pokazateljima ko su suniti, ko su šiti, pa onda ove sunitske kraljevine, one uglavnom sarađuju sa Amerikancima, njih smatraju izdajnicima, koji ih smatraju izdajnicima? Sirotinja sunitska i ova šitska ekipa, međutim ova sunitska sirotinja što ih smatra izdajnicima i su više dobro živi u tim kraljevinama da bi se ona odrekla režima Emirata, Katara i kako se zove Saudijske Arabije. Vi imate sad opet čudnu poziciju Katara, da oni vođu Hamasa kriju, on živi u Dohi, ovaj Ismail Hanija, pa imate kako se zove Iran koji je sada saveznik... Ali mu se toleriše zato što sad ide nafta iz Katara. Tako je, pa onda možemo sada da zađemo ko je pravio islamsku državu, i pa onda kako je završen uopšte rat u Siriji, kako je to nestalo sa ekrana, šta se dešava tamo? Nije završen još, šta je? Ko je pobedio, dakle gledali smo Siriju po ceo dan, samo je nestala, ovo što je malo preko kolega, sad je tako nestala Ukrajina, tamo je počeo... Dobro, vi u ovom trenutku imate 40 sukoba širom planete, a mi pričamo o dva. Pa je prvo bio da je bratski sukob kao grehota, kao pravoslavci jedni, drugi Rusi i Ukrajinci, a onda ovi jedni kažu da su tamo zapravo fašisti, banderovci, pa će... Dobro, ali vratite mi se, molim vas, na ovo. Zašto sad taj muslimanski svet koji je ujedinjen... Da vam kažem, nema rešenja, imate tuk na luk. Ako imate ovu desničarsku, versku vladu, Netanjahu i ekipa, koji veruju da moraju da potru to i da satru Palestince, da je to jedina šansa da Izrael preživi... Oni veruju da moraju da unište Hamas, ne Palestince. Ta desničarska vlada ide na ovo, a to umetnički zove Hamasa. Ovi su i to osetili iz Hamasa i kao da su im oni odgovarali, baš zato što su takva vlada u ovom trenutku, da krenu u konačno obračun s njima. A Hamas ne priznaje državu Izrael. I ako je ovo počeo sukob, dve struje, dve strane, jedna koja smatra da je trenutak da nestane Izrael, a druga koja smatra da je konačan trenutak da se očiste Arapi sa tog područja, prvo Palestinci kao Palestinci ne postoje, nego su Arapi, to je samo geografski pojam, dakle, i potiče tamo iz antičkih vremena, dakle, taj naziv Palestinci, onda smo u poziciji dugotrajnog... Čekajte, ko su onda ovi ljudi što žive u Jordanu, što ih čini 3/4, kako nisu Palestinci? To su Arapi. To su Arapi, samo što kako se zove sa područja Palestine. Pa imate i Jevreji da su bili Palestinci do 948. godine. Kako su se stanovnici Palestine pod engleskom upravom izjašnjavali, a da ne pričam što je Palestina bila pod Otomanskim carstvom. Znači, Palestina je geografski pojam. A samo jedan deo naroda je proglašen Palestincima, arapski deo naroda. Šta ćemo sa stanovnicima Palestine iz drugih zajednica etničkih, verskih i nacionalnih koji nisu Arapi? Imate i takve, ne samo Jevreje. Onda opet, sad možemo da rasplinjamo, sad Palestinci igraju na kartu da je tamo u pitanju jevrejski ekstremizam, dakle imate Palestince... Ma to nam je jasno, nego mi recite sad... Šta je rešenje? Pa, rešenje, sad ćete mi opet reći, i što je u ovom slučaju logično, pa rešenje da je mogla da se nađe, ne bi se pravilo ni ovako kako je bilo 48. A sad je rešenje šta, da stane rat? Pa ne, ali evo vi kad malo pre rekli ste... Ko će da proglasi pobedu tu? Nad kim? Dve države treba da se uspostave i to kažu i ovi za koje ste rekli da su se uprli prstom u njih, da su umešani za Ruse i to kažu i Kinezi. Pa to kažu i Amerikanci. Amerikanci kad su potpisali sporazum sa Arafatom i... Pa i kad su se rukovali Arafat i ko je tad bio Icak Rabin? Jeste, dobio je metak u glavu, dakle, kad je pristao na two state, na dve države. Znači, rešenje o dve države, prema vašem mišljenju, ne postoji. Izrael kaže da ne postoji i određene zapadne zemlje, osim Amerikanaca koji su rezervisani, kažu da je ta ideja mrtva. Znači, da je ideja dve države mrtva. To je zvanična politika države Izrael i većine zemalja Evropske unije, ako izuzmemo Amerikanci. I dobro, da li to direktno implicira da će po svaku cenu, ako je ovo rešenje za Izrael neodrživo, Izrael sada... nema nikakvu drugu opciju nego vojno da reaguje i da završi ono što je započeo. Ne možemo samo baš tako sagledavati stvari. Dakle, s druge strane, sad kolega je apsolvirao sam Zapad, ali imamo odmah prve nedelje sukoba i Tursku i Kinu i Rusku federaciju gdje su rekli da se palestinsko pitanje mora rešiti. Dakle, to je, imate stanovništvo, imate vlast, a nemate teritoriju. I nekako, kada sagledamo sve ove sukobe, to nam je najbolji primer tog statusa quo. Dakle, nerešeno pitanje od strane velikih sila koje se nisu potrudili da
da reše, a mogli su da reše recimo u nekim godinama unazad i onda vam to bukne u bilo kom momentu. Da li je ovo buknulo u momentu kada su sagledali situaciju koja se dešava na istoku Evrope, pa misle da jednostavno lakše mogu da reše svoje pitanje, ne bih u to konkretno zalazio. Ali u ovom momentu možda je cilj Izraela da stvarno pojas Gaze kao pojas Gaze jednostavno nestane. E sada je tu veliko pitanje šta s tim stanovništvom. Dakle, mi imamo podatak da je preko 60% sada stanovništva na pojasu Gaze sa severa prešlo na sam jug. Vi ste postavili tu tezu da Egipat ne želi da otvori... Da bi stabilizuje Egipat, zašto je to proamerički vojni režim. Tako je, da ne otvori prelaz Rafa. Jednostavno, ni Egipat ne želi da deo stanovništva gde neminovno će neki biti takođe pripadnici Hamasa dođu na njihovu teritoriju i njihova bezbednosti situacija. Apsolutno, već sada imate. Ali opet, to, čekajte, vi podržavate Hamas, ali vam je problem ako ga uvezete iz Palestine. Dakle, oni podržavaju Palestince, tako bih prerekao. Hamas kao Hamas, pitanje... Pa nisu baš bili nešto izričiti u tom odvajanju. Ko svih njih podržava. A druga stvar, prekjuče 9 egipatskih vojnika ranjeno kad je Merkava... To ste pravo, podržavaju Hamas, jer nema druge borbene grupe. Ko se bori tamo, ako taj arapski svet muslimanski iskaže podršku, pa ne bore se Palestinci, bori se Arapi. Jasno, kao jedan deo... Hamas. Hamas. Imate Merkavu koja je pogodila vojnu bazu u samom Egiptu gde je 9 egipatskih vojnika ranjeno. Kad biste vi prosto pustili te izbjegličke kolone na vašu teritoriju... Imate najavu rata vezano za Netanjahu koji kaže udarit ćemo zmiju u glavu, a to je Iran. Tako je. Pa on bukvalno najavljuje globalni rat. A druga stvar, u Iranu u četvrtak su se pojavile i crne zastave na pojedinim džamijama i pojedinim institucijama, a kada se crna zastava prosto podigne, to se poziva ili ste u ratu ili se poziva na samu osvetu. Tako da, ovaj sukob, ako je neko mislio prvog dana da će zauzimati teritorijalni, dakle, lokalno teritorijalni sukob, već vidimo da on polako prerasta u taj regionalni. Eto šansa da oslobode Ratka Mladića da priznaju grešku na ovom području. Na Ratka Mladića. Mala digresija. Tako da... Pošto ga oni osudili. Iran kao država koja, ja kažem, možda bude veoma velika prekretnica u i diplomatskim naporima i o samom terenu kada govorimo o sukobu, u nekim narednim danima i kroz Hezbollah, a možda i kroz direktno uključenje u ovaj sukob možda odigra ključnu ulogu. Sme li Iran sad da se uključi u sukob? U ovom momentu Iran... Nema potrebe. Uopšte nije mu potrebno. Ako bude napad... Ok, ali rekli ste malo pre da... Ima Hezbollah za svaki slučaj. Ima Hezbollah, ima čistu koprenu teritoriju zapravo sa njima. Dakle, govorimo o Južnom Iraku, govorimo o samoj Siriji i govorimo o Hezbollah. A Izrael nema dovoljno ljudstva za to. Da bombarduje do kraja sveta veka. Imaju 5 miliona stanovnika, odnosno 9 miliona ako računamo i Palestine. Tako je, čistih izraelaca oko 5 miliona. 600.000 vojnika sa sve rezervom. Baš me zanima koliko mogu. Ali Biden je došao i rekao mi vam čuvamo leđa i tu su brodovi. I na tom jednom brodu imate aviona i oružja i tu snagu. 100 milijardi dolara i vas 600.000 vojnika na nekoliko desetina miliona vojnika, izvolite. Pa bombardujte do kraja sveta i veka, onda morate da se spustite na zemlju. Pa čekajte, ja sad ne razumijem. Ako ste mi rekli, malo preplašimo se svi da to ne preraste. Kako će da preraste ako niko neće? Ako sad kažete da niko neće se uključiti. Neće to prerastu određeno. Ili se uključuje ili se ne uključuje? Pa plašimo se ako se budu uključili. A neke najave govore, mi to ne znamo. Znači, ako slušate šta kaže Netanjahu, imate utisak da će sutra da zarate s Iranom. Dobro. Pa ne znamo da će mu to Amerika dozvoliti. Vidjet ćemo, ne možemo da bajamo, nismo Trgovčević. Ne vide se pokazatelji takve vrste rata, ali rečenice koje se izgovaraju, one vode u svetski rat, u dugotrajan rat i nema govora da se zaustavi situacija tako što se bombarduje Gaza i iseljava stanovništvo palestinskog Gaza. I kao to je rešenje. Ja sam video odmah da je u problemu Netanjahu sa pobjedom. Videlo mu se po izrazu lica, prvo da je šokiran, a drugo da nema rešenje. Prvi put sam video Bibija Netanjahua, njihovo... Kad ste to videli? Od prvog dana ili nekog od drugih 18 dana? Prvog dana kad se pojavio, videlo se po izrazu lica, znači ako imate iskustvo 30 godina u posmatranju događaja politike, da je pred rebusom. Jer ovo mu se sve odražavalo na licu, dakle, sve mu se ovo kuvalo u glavi, ovo o čemu sada pričamo. Oni su do tada držali situaciju pod kontrolom, tako što Palestinci... A kako ste držali pod kontrolom ako niste mogli da predvidite da će doći do napada? Pa držali su tako što Palestinci ubiju patrolu, onda oni, kako se zove, izrešetaju, tamo izbombarduju kuću gde je vođa palestinske organizacije i tako su to rešavali putem sile, putem vojske, putem bodljikavih žica. Ja to sve razumem i znamo kako... Pa između ostalog
iznenađeni zato... Jeste bili u Izraelu, bili ste? Svuda sam bio. Dobro. Evo, bio sam i ja. I ja znam kako to tamo izgleda. E sad me interesuje, ako je to, to je mala teritorija, i ako ste vi jedna od najjačih obaveštajnih službi, ako imate, kako kažu, četvrtu, petu vojsku po jačini, kako vi onda dozvolite sebi propust, ako kažete da drže pod kontrolom, dozvolite da vam upadnu na festival i da krenu da ubijaju ljude na festivalu? U jednoj rečenici, nije to baš tako savršeno. Vi i ranije imate te primere. Upravo o tome pričam. Znači oni nisu to zašto se predstavljaju? Ne, oni jesu to, ali to je nemoguće na toliku brojku savršeno reagovati. Znači to je nemoguće. Imate i ranije primere. Imate primer kada ubiju patrolu, dva vozila zaustave barikada, ubiju osporicu vojnika. To je organizovanije ubistvo nego ubistvo, kako se zove, civila koji su na tom, ne znam, koncertu. Znači, nije to prvi put. Znači, oni imaju te oružane akcije. Ovo se prvi put izrodilo u ulazak duboko u teritoriju gerile gde se vidjelo da je on time iznenađen. I ništa od obaveštajnih podataka vam nije nagoveštavalo da će doći do nečeg sličnog. Očigledno, jer opet su uljuljkani time, decenijama imaju to iskustvo. Dakle, oni imaju malo napade, oni imaju koliko hoćete tih, kako se zove, ovih samoubica koje su to dizali u vazduh. Čekajte, ako vi i ja smo u sukobu i vi krupniji ste od mene, pretpostavljamo da ste bili jači. Ako vi svako malo mene udarite... Znači, ja ću svaki put kad vas vidim u blizini da se osjećam da mi dolazi pretnje od vas. Mala digresija, najjače, onaj koji ima pištolj kod sebe, možda ima 20 kilograma. Ali evo sad samo da ovo probam. Znači, ja ne mogu da se opustim u vašem prisustvu. Znači, ja ne mogu nikad biti opušten ako vi mene stalno udarate. Ma ne, ja vas razumijem, ali vrtimo se u grube. Nije ovo prva situacija. Dakle, ovaj masakr, upad komandosa i ubijanje tih momaka i devojaka na žurci nije to prvi put. Oni takvi primjera imaju u istoriji koliko hoćete, ali su do sada uspevali da kontramerama to suzbiju. Oni imaju ubistvu, kada vam kažem, vojnika, ne civila. Dakle, nije to prvi, sad su oni iznenađeni, prvi put su se suočili sa time. Pa dobro, vi ste sad upravo rekli, oni imaju ubistvo vojnika i ti to su bili sporoče, ali ovdje upadnete na festival i kreće... Vi u stvari pitate da li su iznenađeni time što je ovako buknulo. Dakle, oni tih iskustava imaju, ali ovako... Pita vas, što je na Netanjahu, kažete, bio iznenađen? Oni kontrolišu te situacije. Dakle, kada Palestinci, njihove gerile i ekipe ubiju civile, izraelske ili čak vojnike, oni posle toga veštom akcijom, brutalnom akcijom, to suzbi. Imate Sabru i Šatilu, imate čitave masakre. Međutim, kako se zove, osetilo se po njemu da mu se dešava nešto po prvi put gde on vidi da će da zaglibi, da on ne može ovo da reši za 2, 3, 5 dana ili hitnom akcijom. Da se sve više i više produžava i da jednostavno sam Izrael dolazi... Širi se pukotina. Tako je, širi se pukotina i faktički idu u neku provaliju, a dno te provalije ne znaju na kojoj dubini. Evo, otprilike tako bih to iskonstruisao. Dakle, u početku su govorili da veruju da neće se otvoriti sam front na severu, a već vidimo da se otvara. Dakle, samo iz te perspektive, ako vi gledate da su oni hteli da očiste prostor Gaze, ako je to neki cilj Izraela, vidi se... A što Izrael odlaže kopnenu ofanzivu? Odlaže zato što zaista hoće poslušati svog najvernijeg saveznika Amerikance koji im kažu odložite, ili zbog toga što, evo, vi ste rekli, nemaju toliko vojnika, ako uđu u Gazu... Oni su jednom i ušli sad tokom ovog sukoba. Kopnenu pa su je povukli. Pa su je povukli. Ili je tu opet više prisutan strah da će vam ostati sever nebranjen, jer već imate upade i napade od strane Hezbollaha na severu i koji dolaze iz Libana. Iskreno mislim da i retorika svih tih okolnih država, dakle, ukoliko stvarno Izrael krene u kopnenu ofanzivu, dakle, nije u pitanju tu kopnena, nego iz vazduha i sa mora, dakle, na sam pojas Gaze, da tu stvarno može da dođe do direktne intervencije susednih zemalja na Izrael. I da svako svoje. Zato jeste simbol Jom Kipur. Da malo vratite Golansku visoru, malo sve idemo dalje. Svaka zemlja će povlačiti svoje pitanje, tako je. I tu Netanjahu povlači malo ručnu. I s druge strane, kad imate nekoga ko vam čuva leđa, a ima retoriku, ne kažem istu kao recimo Iran, ali u smislu te kopnene ofanzive, ali ako kaže da se odloži sama kopnena ofanziva, da se ona ne izvrši na samom delu, dakle, vi onda vidite da u toj nekoj svojoj retorici ste i sami na tom terenu, a taj potez može da bude toliko veliki da ono što ste mislili prvog dana da vam je, kakav vam je sukob izbio i do koje mere zapravo je sada došao, da tim činom gde bi onda sve otišlo?
E, još imam jedno pitanje. Onda kad biste nas pitali kad je kraj sukoba, apsolutno ne bi mogu... I ovako kad posložite, imate Rusiju i Ukrajinu, dakle, rat na granicama istočne Evrope, dakle, Ukrajina koja se graniči od Baltika do Poljske i Mađarske, i onda imate potencijalno neke trupe velike sile na sat vremena od Beograda, imate ovaj sada Bliski istok, Izrael koji se računa kao evropska država i ostalo je samo da nije zahvaćena Evropa. Zašto sam spitao da li uopšte može se nazire kraj? Jer ako uzmete kako je bilo i 67. i 73. izgledalo strašno, jer vas napadaju tri države, upravo ovo o čemu vi sad pričate, da postoji mogućnost da uđu okolne države, susedi, da intervenišu. Znači, tada ste imali, 67. su tri ušle, 73. dve, ako se nema, je li tako? 73. su Egipat i Sirija s ove strane. E, zato sam vas pitao to, ali Macron je danas stigao u Tel Aviv. I evo, završavam ovaj razgovor i hoću da čujem mišljenje obojice. Šta će on danas poručiti? Pretpostavljam ništa različitije od onoga što su rekli i Sunak i Blinken i Biden kad su bili. I malo pre ste rekli vi da je kolega apsolvirao taj zapadni svet, ali da postoji i ovaj drugi. I vi sad imate za ovih 17-18 dana u Tel Aviv su došli prvo Blinken, Biden, Sunak, danas Macron. I je li bio ovaj, je li Scholz je bio? Nije bio. Krenuo je, mislim da je. Jeste, bio i on. Bio i on. E, a od tog sveta istočnog, ili kako god da ga vi sad definišete, niko nigde se nije pojavio... Gde da se pojavio? Pa, a gde bi trebalo da se pojavio? Pod bombom u Gazi. Ako govorimo o Macronu, ne zaboravimo njegovu posetu Kini početkom ove godine, gde se malo je drugačija bila retorika njegova kada je bio posetio Kinu po pitanju rusko-ukrajinskog sukoba, nego li kad je bio u samom Parizu. Dakle, ne znam koliko bi njegova izjava, recimo, današnje kada poseti Tel Aviv, bila ista kao i od strane drugih evropskih partnera. Dakle, ako govorimo o tome. A vaše pitanje je bilo konkretno... Zašto nema nikakve diplomatske akcije od strane ovih drugih? Pa dobro, i oni su mogli da dođu u Izrael. Čekajte, ako svi strepimo od toga da ovo ne preraste u globalno... Mogli su i ovi sa istoka da dođe, na to mislim. Da? Pa ima problem taj sa istoka zato što je izgubio 500.000 vojnika, još uvijek nije ušao u Kijev i još uvijek Ukrajinci nisu pretvoreni u Ruse. Jer je to bio plan da se denacifikuje Ukrajina i da se ukrajinski nacisti vrate u zagrljaj majke Rusije. A od tog plana ne da nema ništa, nego se i dalje priča svodi na ono iz 2014. na taj pojas istočne granice Ukrajine i Rusije. Dakle, još uvijek je to daleko od bilo kakve poljske i mađarske granice i ulaska u Kijev. I pitanje je koliko ima potencijala da se to ostvari. Sa druge strane, Amerikanci i gospoda moraće jednog dana da se odrede. Ne mogu samo tako da finansiraju, a da nigde ne učestvuju. Dakle, daćemo vam 100 milijardi pa vi ratujte, ovima ćemo damo oružje pa vi ratujte Ukrajincima i Izraelcima. Ne, gospodo, moraćete vi da se pojavite pre ili kasnije. A što se tiče Jom Kipura, to je jako zanimljivo, pošto Sovjetski savez je tada imao dosta pasivnu neku čudnu ulogu, pa imate Iran, tada Šaha Reze Pahlavija, koji je saveznik Amerike, taj Iran, sadašnji Homeinijev Iran, nema veze, tako je. Pa ste imali ovaj... Koji je bio progresivan u to. Pa je umro od srca, iznenada od svih poraza, ovaj Titov prijatelj Naser, pa je došao, kako se zove, Sadat, pa kad je on potpisao sa Izraelom da su ga digli u vazdu i tako dalje i tako dalje. A sad se situacija menja i neko je rekao sad je vreme da popravimo ovaj Jom Kipur. A na sve to je uvezao i Putinov ovaj rođena da se bave time svetske službe i svetski mediji. Dakle, Hamas ima izuzetnu propagandu i izuzetno su savremena organizacija. Dakle, oni nisu gerila iz 1956. godine i nisu crvene brigade, nego neko ko prati sve trendove. Ali moramo reći da, ako govorimo o svim sukobima koji su se desili bukvalno u prethodnih godina dana, Niger se rešio Francuza, Azerbejdžan je završio priču o Nagornom Karabahu, jednostavno nekako zemlje možda i ovu situaciju geopolitičku koja se odvija, sagledavaju tako da rešavaju svoje otvorena pitanja koje su bila zamrznuta duži niz godina. E sad, pitanje je ta status quo pitanja, ko je zadržavao, da li sam istok ili konkretno zapad ili jedni i drugi. Ako vratimo na nas, imamo pozitivnu ulogu obe sile. Američke investicije u Srbiji, ruske investicije, kineske. Imamo Amerikance koji razumeju našu poziciju drugačije. A šta su vam ruske investicije u Srbiji? Pa dovoljno su ove dve ključne energetske. Pa dobro, energetske, na tome počiva sve. I zbog toga smo i ucenjeni. A
Što se tiče zapadnih kompanija, o tome nema nikakve dileme. Ova brojka što iznosi Niša Mali od 457 fabrika. I onda se vraćamo na onu početnu priču o zapravo visini te diplomatije i kako se ona prosto projektuje na samu našu državu. Dakle, ne gledamo koji je deo sveta, apsolutno svi su nam prijatelji koji žele da nam budu prijatelji i dobrodošli apsolutno svi u Srbiju. S te strane gledano i kineske, ruske i američke. Kina ne priznaje Kosovo, ne može vojno da pomogne. Amerika ne radi od priznanja Kosova, ali istovremeno je, kako se zove, istovremeno sada razume srpsku poziciju. Ali s druge strane, ko je mogao da pomisli pre... Podržava i Open Balkan i tako dalje. Ko je mogao da pomisli pre, recimo, 13-14 godina da će jedna zemlja na svijetu otpriznati, recimo, takozvanu državu Kosovo. Apsolutno, u tom smislu, u toj jačini debatni niko nije mogao da ne pomisli. Dobro, još uvijek nisu velike sile iz zapadne zemlje, ali je korak napravljen. Makar simbolično. Samo mi za kraj, opet ste rekli malo pre da Amerika, kad sam vas pitao, kad smo pričali oko Banjske i rekli ste Evropa je odmah poletela, svi su dali izjave, Amerikanci su tu bili jako oprezni, sve to što ste naveli. E sad mi samo interesuje da mi za kraj kažete, gde je logika stvarima da u politici neko kaže ima previše logike, neko kaže nema je ni malo? Gde je sad tu po logici stvari veći interes Amerikancima da reši problem Kosova, odnosno da poput svih ovih zamrznutih konflikta da ne eskalira, nego u Evropi u čijem smo mi dvorištu, čiji smo deo. Mi smo deo Evropi, to je neminovno, ali u ovom momentu moram da vežem i Sjedinjene Američke Države i samu Evropu da bilo kakav sukob na još jedan dodatni na tlu evropskog kontinenta apsolutno ni jednima ni drugima ne odgovara. Niti nama, niti njima, jer mi vidimo da kako sve ove stvari buhte po svetu, pitanje kako bi se to lančano odvijalo i na onim delovima sveta na kojima recimo sada... Dobro, ali na osnovu dosadašnjih aktivnosti svih, stekao se zaista utisak u poslednjih dve godine da Amerikanci hoće da reše problem Kosova, da hoće da se tu nađe rešenje, više insistiraju na zajednici srpskih opština, podržali su Otvoreni Balkan koji jeste bio inicijativa, ajde da se povežemo. Ali isto tako i očekuju potpis koji nećemo dati. Pa dobro, ali sve to očekuju Evropljani, a ne rade ništa. A s druge strane, ni ne obuzavaju samo Galjbina Kurtija koje faktički dali njihovo čedo, ali možemo tako slobodno reći. Evropa od 45. godine je Amerika. Ne postoji odbrambena Evropa bez Amerike. To se nije menjalo i neće se menjati još dugo vremena. Bez obzira na priču o Evropskoj uniji, Evropa jednako Amerika od 45. godine. S te strane i sutra i prekosto kad se budu održavali sastanci u Briselu, apsolutno, prosto predsjednik Aleksandar Vučić jednostavno kao i do sada, zalagaće se za mir i stabilnost, sve to stoji samog regiona, ali mora da ima i s druge strane neko koji prosto to želi i da tu svoju anarhiju jednostavno povuče u određenim merama. Hvala vam na ovom razgovoru.